Kako sam rekla na početku, Lokalna fondacija Niš raspisala je konkurs za podršku stambenim zajednicama. Svi koji žele da unaprede kvalitet života, predloge mogu slati do 15. juna. Ipak više o tome reći će nam PR ove fondacije Jelena Stanojević. Jelena, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i bolje vas našla. Ajmo prvo, mnogo je nekako kod vas posla ovih dana, čini mi se. Ajmo o ovome što sam i najavila, a to je konkurs za podršku, odnosno podrška stambenim zajednicama. O čemu se radi? Tako je. Dakle, ovaj konkurs je nekako prirodno došao s obzirom na to da smo ranije radili javnu debatu, da smo radili fokus grupe kroz proces zagovaranja za bolji položaj, da kažemo, stambenih zajednica u Nišu i da nekako grad pronađe model zajedno i sa građanima i sa nama kako oni mogu da pomognu na najbolji način stambenim zajednicama. Tako da je ovaj konkurs proistekao nekako iz toga da mi malim koracima, nekim malim promjenama možemo da pokažemo da je bolje, da možemo bolje da živimo i da napravimo neke veće promjene. I to kažem, zašto malim koracima? Novac možda nije mnogo veliki, jer to je nekih 1000 evra, 110 hiljada dinara po ideji. Podržat ćemo 5 ideja. I one će imati nekih mjesec i po dana da realizuju to nešto što oni budu željeli da unaprede u svojoj zajednici. Važno je samo da to zaista bude za dobrobit cele te zajednice, cele stambene zajednice, ali i da ima taj prizvuk opšteg dobra i da pokažemo da možemo da razmišljamo i malo šire i da to bude zaista dobro za sve nas. Ali šta konkretno, evo neko, na primjer, ko nas gleda, ko živi u stambenoj zajednici, to mogu da budu neke popravke na zgradi, uređenje međublokovskog zelenila i ne znam šta već sve može. Ne živim u zgradi pa možda zato nisam najkompetentnija. Ali eto, dajte neki predlog. Šta oni to sve mogu da menjaju sa tim novcem? Jer oni pišu neki predlog. Tako je. Oni pišu neki predlog koji moraju da pošalju do 15. juna na osnovu kog ćemo mi, odnosno selekcioni odbor, odabrati tih 5 zajednica koje će dobiti novac. Nažalost, samo 5. To može da bude uređenje međublokovskog prostora, postavljanje, ne znam, klupa, mobilijara, sadnja cveća. Može da bude unutrašnje uređenje zgrade. Da li je to, ne znam, krečenje hodnika ili farbanje liftova, gelendera ili unapređenje protivpožarne zaštite. Zaista je široko postavljeno. Za sve detaljnije ja bih pozvala sve koji su zainteresovani da zapravo otvore naš sajt i da pročitaju smjernice konkursa, jer je tu zaista dosta stvari pobrojano koje mogu da se urade, ali nekako da ljudi razmišljaju u tom smjeru, dakle da je nešto što je za dobrobit te stambene zajednice. Dakle, svakako je bolje da se, ne znam, ukoliko nije krečen hodnik u zgradi 30 godina ili 15 godina, sada je, eto, vreme da mogu da dobiju novac i da urade nešto sa tim. Bitno je, dakle, kada pišu taj predlog, on je vrlo jednostavan, trebalo bi da odgovore na 3 pitanja. I to je najbolji pokazatelj da oni nama objasne zašto oni to rade, koji je to problem koji žele da reše i kako će da ga reše. I na kraju da u budžetu samo obrazlože, dakle, nije, kažem, ništa zahtevno, da navedu stavke koje će da kupe, da nabave i to je to. Dakle, samo da to bude kreativno. Da, ovo nije prvi put da imate neki konkurs koji je namenjen stambenim zgradama. Je li to neka projekcija kod vas kada govorimo o stambenim zgradama? Je li bio uopšte nekad neki projekat koji je podrazumevao, eto, kuće? Pa, do sada nismo imali iz prostog razloga što su kuće uglavnom privatno, mislim, privatno vlasništvo u smislu da je to ograničeno na tu porodicu. Stambene zgrade su ipak drugačijeg tipa i tu stanuje obično više ljudi, postoji neka zajednica koja se okuplja oko toga. E sada, ako pričamo o kućama i o restauraciji kuće, to je već negde privatna, lična stvar svakog od nas. Mislim, i ja živim u kući. Ali ljudi koji su recimo u naselju i žive u kućama mogu da se dogovore da urede neki prostor koji nije privatno vlasništvo, ali da se oni tu okupljaju i da, mislim, imali smo takve predloge u naseljima gde su kuće uglavnom, ali oni, ne znam, idu na terenče ili idu negde, izlaze, druže se i prosto taj
to nešto žele da urede, tako da to smo podržavali. Upravo sam vas to pitala, zato što ja živim u ulici koja je duga možda jedno 100 metara, ne više, a imamo 17 dece. 17 dece. Deca koje nemaju, na primjer, nijedan blizu park, koje se igraju na ulici. Eto, na primjer, predlog ne samo za stanare iz moje ulice, nego pretpostavljam da to su sve privatne kuće. Znači da mogu da konkurišu opet sa nekom idejom da neki posjed koji je možda u državnom vlasništvu, gradskom, da opet mogu da daju neki predlog eto, za neku ideju nevezano za decu, za šta god. Oni svakako mogu, nažalost, to neće moći na ovom konkursu. Ovo je konkurs specifičan za stambene zajednice. Međutim, očekuje nas još jedan konkurs na jesen, što je vrlo brzo. Da. I onda će moći, mislim, sada već mogu da razmišljaju o tome gde, ko je to prostor, da li je to neki teren, da li je to neka livada i da već krenu da razmišljaju o tome šta bi oni tu mogli da urade i za koji novac. Do sada sve konkurse koje smo radili, to je bilo nekih 6.000 evra po 6 ideja, što je opet oko 120.000 dinara, ali niko ne sprečava ni sada stambene zajednice, ali ni te ljude da dodatno traže neko finansiranje ili da oni sami prikupljaju novac plus ovo što će moguće da dobiju od lokalne fondacije. Tako da postoji više načina kako da se to realizuje, a da nije samo naše finansiranje i želimo da podstaknemo građane i tek ćemo verovatno to raditi, da i oni prikupljaju novac ili donacije, one mogu da budu i u robi, ne nužno novčane, dakle to može da bude boja, farba neka, mogu da kontaktiraju nekog da im pokloni, donira trimer i tako dalje. Dakle, ima mnogo načina da se građani sami aktiviraju i da potraže dodatnu pomoć, a mi smo naravno uvek tu da im ukažemo, pokažemo kako oni to mogu da rade, da ih savjetujemo ili da nas pitaju ukoliko nešto ne znaju. Jer sada kroz evo 3 godine rada, gotovo 4, zaista smo prošli kroz najrazličitije ideje koje su ljudi zapravo želeli da ostvare i imamo dosta iskustva i sa dozvolama i sa tim kome treba da se obrate i na koji način. Tako da uvijek smo otvoreni za saradnju, prosto da pomognemo ljudima da ukoliko i sami nešto žele da urade, da imaju tu našu podršku. A koliko su uopšte, da kažem, naši sugrađani Nišlije, koliko su zainteresovani za saradnju, za jedne takve projekte, da učestvuju? Koliko otprilike bude prijava? Evo, prijave su počele 15. maja, znači pre 5 dana. Je li imate neku evidentiranu prijavu ili možda svi čekaju one poslednje termine za prijavljivanje? Nekako se iz iskustva pokazalo da svi čekaju kraj. Što možda i nije loše, jer onda imaju dovoljno vremena nekad i da promisle šta su napisali i da pročitaju više puta. Ali imali smo dosta prijava. Mi smo ukupno imali oko 180 prijava, podržali smo 35 na 4 konkursa i negde je prosek 40 prijava po konkursu, a mi podržimo 5 ili 6 ideja, što je sa jedne strane za nas odlično, jer vidimo da su građani aktivni i da oni žele da nešto promene, što ja kažem, da zasuku rukave i prosto da izađu iz tog začaranog kruga gde pa ja ništa ne mogu, neko treba da dođe to da sredi. Ono što mi možemo da uradimo, možemo. Sa druge strane, to da su ljudi aktivni se negde pojavilo i videli smo, nismo očekivali na početku kada je fondacija nastala da će toliko prijava stizati i da su građani zaista toliko aktivni i da se izdvojio da se izdvojilo uređenje javnog prostora. Negde i sport. Negde smo mislili da će skroz na drugu stranu otići te prijave i zapravo potreba građana. Onda smo kroz konkurs iznova videli da su nam potrebni javni prostori koji su uređeni, da nam je potrebno mesto za sport koje je uređeno i da nam je potrebna umetnost. Imali smo dosta predloga, jedan i dan danas živi i uvek ga pominjemo, zaista smo ponosni, to je Mezanin galerija, ulična galerija na Otvorenom koja je krenula kao neformalna grupa, ajde da vidimo da li to možemo, ne možemo. I onda su došli do toga da su se prošle godine registrovali zvanično i da sada oni imaju svoje projekte, oni traže finansiranje i da galerija nastavlja da živi i da će u nekom trenutku da se razvije. Tako da
na te ideje smo zaista ponosni kada se tako nešto desi, a sa druge strane imamo i ljude koji samo žele da urede svoj komšiluk i dobili su priliku da ga urede. I drago nam je da vidimo da su to i bake i deke, ali i unuci i da su to negde i cele porodice nekada koje učestvuju u sređivanju. I vraćamo se na ono da je zajednica zaista vrlo bitna i da zajedno možemo mnogo toga. Pretpostavljam da će sada svi koji nas gledaju, koji žive u stambenim zgradama, reći pa da, možda je to tako u priči, ali da li je potrebno da svi stanari u jednoj toj stambenoj zgradi koja će konkurisati biti moraju da budu složni? Je li potrebno neko potpisivanje? Jer možda će sada neko reći, pa da, ali evo ja to hoću, ali šta je s ostalim stanarima? Je li moraju oni da daju pristanak? Kako to uopšte funkcioniše praktično? Praktično, kada dostavljaju taj dokument gde su oni opisali ideju, potrebno je da dostave potrebne dozvole ukoliko je potrebno za nešto da imaju dozvole ili potpise stanara ili dakle bilo šta da i selekcioni odbor vidi da postoji neka zajednica koja se okupila oko te ideje. Ukoliko je to, ne znam, 50-60 stanova u zgradi, ne moraju svi, ali je bitno da tu bude neka većina ili bar polovina, da neko stoji iza toga, da prosto nije to jedna, dve porodice, dva stana koje su rekle, evo mi ćemo da sredimo za sve ostale, a da svi ostali ne učestvuju. Ne učestvuju. Ili, mislim, dešavale su se situacije da se neki drugi ljudi bune iz zgrade, prosto da nešto ne žele da se događa, da se radi ili tako dalje. Potrebno je da se ipak to kaže stambenoj zajednici, da se razgovara o tome i da se vidi ko bi uopšte učestvovao u tome. Jer sve što radimo želimo da pokrenemo zajednicu i to okupljanje i da ljudi malo shvate da izađu iz toga, jer period korone nam je doneo dosta da se mi odvajamo jedni od drugih. E, mi sada želimo da spojimo ljude. I zaista možda deluje ovako teško ili deluje suludo kada pričamo, ali moguće. Mi smo imali stambene zajednice koje su uređivale po 15, 20, 30 stanova. Naravno, nisu se svi odazvali, ali većina jeste. I to je bitno, dakle, da se na vreme unapred sa svima iskomunicira, da se pita, da se pribave određene dozvole ili da je u procesu da su oni to zatražili i da se to pošalje, prosto da selekcioni odbor zna da kada odobri novac nekome, da će to zaista da se desi i da su zaista ljudi o tome razmišljali kako će oni to da urade, a ne, pa mi smo ga napisali, pa ako prođe, ajde vidjet ćemo šta će biti. Jer obično kod dozvola i kada se radi sa ljudima, ume da bude i teško i naporno i zahtevno i svašta nešto može da izađe i prosto trebalo bi da sa te strane ljudi koji su aktivni pokažu neku ozbiljnost, uslovno rečeno, da su ozbiljni, da to žele da urade. Dobro, imaju vremena. Imaju sasvim dovoljno. Do 15. juna. Selekcioni odbor će na kraju od svih pristiglih ideja i predloga birati pet najboljih, tako da kažem. Je li će to biti sa teritorije svake opštine? Se to gleda ili ne? Idu pet ideja sa koje god da su opštine? Pa to za sada nismo imali kao kriterijum ni na prethodnim konkursima. Međutim, uvek je negde i u selekcionom odboru ljudima koji su tu, uvek je negde u glavi da podrže na teritoriji svih pet opština da ima bar jedna ideja. Ali dešavalo se da mi, recimo, nismo imali kvalitetne prijave, ja mislim, sa teritorije opštine Crveni krst. I onda smo shvatili na kraju zašto je to bilo, jer ljudi nisu znali kako da napišu tu ideju, kako da je obrazlože. I onda smo na poziv opštine zapravo otišli, uradili infosesiju, objasnili ljudima, odgovorili na pitanja. I onda smo već na sljedećem konkursu imali znatno više i ideja koje su ljudi slali i podržali smo, ja mislim, u tom trenutku dva projekta. Tako da negde je važno da ljudi, ukoliko nisu sigurni na koji način oni to žele da napišu ili ne znaju kako se piše, nikada nisu, mogu da nas kontaktiraju. A krajem maja, dakle baš posljednjih dana maja, ćemo imati jednu infosesiju koja će biti otvorena za sve one koje žele da dođu i prosto da postave pitanje, da se nešto razjasni u vezi sa pisanjem projekta, nabavkom dozvola i tako dalje. U međuvremenu oni svi mogu, kažem, slobodno da se jave da li putem društvenih mreža, da li putem maila i da
sve što postoji kao nedoumica da razjasnimo. Hvala Jelena, mislim da smo dovoljno pričale i objasnile detaljno onako šta je sve potrebno da bi se konkurisalo za projekat podrške stambenim zajednicama. Ono trenutno što možemo da uradimo, a što eto doprinećemo opet, mislim pre svega mališanima, našim đacima, jeste da svakom kupovinom čaše planinskog jogurta Mlekare Milhouse, je li tako? Tako je. Doniramo određeni deo sredstava za kupovinu lopti. Tako je. Prošle godine smo imali kampanju sa žitopekom i sa pogačicama za uređenje dva sportska terena i to je prošlo sjajno. Sada kad god prođemo ili pored Kocke ili pored Tutinog, mi vidimo da te mreže i dalje stoje, što je neverovatno negde bilo, jer smo svi očekivali da će te mreže, ne znam, neko da iseče ili nešto da se desi. Ovo što kolege iz tima kažu, to je nekad bilo mangupski, eto, nešto da se uradi. Ali sada vidimo da ljudi to stvarno čuvaju i da se deca tu igraju. Sada je Milkhouse došao na ideju da vrati zajednici u kojoj radi i u kojoj žive ljudi koji su zaposleni. I oni su želeli da vrate najmlađima, tako da će oni jedan dinar od svake čaše planinskog jogurta da odvoje tokom nekoliko meseci i negde na jesen, septembra, mališani iz osnovnih škola mogu da očekuju nove lopte za košarku, za odbojku, za fudbal. Tada ćemo imati i jedan javni događaj, prosto i osnovne škole da se ispromovišu i deca i da se svi okupimo opet, ta zajednica koja je bitna. Ono što je važno da kažemo, imamo 33 škole u Nišu i svaka će dobiti donaciju, što je zaista sjajno i veliko hvala Milkhouse-u. I to radimo zajedno sa školskom upravom, tako da je školska uprava u to uključena i nekako svi akteri su se opet posložili da imamo sve delove društva i biznis i civilni sektor, da imamo i nekog iz lokalne samouprave koji će to da moderira i koji je prosto u nadležnosti osnovnih škola. I zaista smo ponosni što eto, otvaraju se prilike i kompanije koje su niške kompanije, naše kompanije, žele da vrate zajednici. Nema dileme koji ćemo jogurt piti tokom proleća, pa i leta, jel pa da? Pa i leta, tako je. Ne samo u Nišu, već svuda gde postoji Milkhouse jogurt, jel tako? Zapravo samo u Nišu. Samo u Nišu. Od prodaje tih čaša jogurta samo na teritoriji Niša. I to je za sada, ajde da kažemo, uvek takva prva akcija sa nekom kompanijom bude pilot akcija i nikada ne znamo šta će se desiti naredne godine. Možda bude i na teritoriji cele Srbije za nešto drugo, ali sada je na teritoriji Niša. Sve ono što se kupi, jedan dinar odlazi u budžet za nabavku lopti za osnovne škole. Bićemo tu da pratimo i taj događaj kada budete uručivali lopte mališanima. A ono čemu ste učestvovali u prethodnom periodu, Lokalna fondacija Niš je učestvovala, sad ti ćeš nam objasniti na koji način, u prikupljanju sredstava za oslikavanje murala poznatom niškom novinaru Miloradu Doderoviću, ali tako? Tako je. Ta kampanja je nekako, mi smo se priključili toj kampanji, jer je ona krenula inicijalno od njegovih kolega nakon njegove smrti i trebalo je nekako i da prođe vreme od njegove smrti i da se oni organizuju, da vide na koji način žele da odaju počast Doderu. I onda je i UNS, zapravo Udruženje novinara Srbije, tu akciju podržalo, pokrenulo kao udruženje i onda smo se mi priključili kada smo došli do toga da će zapravo akcija da se realizuje. Zahvaljujući platformi Donacije RS smo mi prikupili i više nego što je potrebno sredstava. Potrebno je 320.000 za izradu murala. Mi smo prikupili 353. Tako. I zaista smo ponosni što smo, mi kažemo, u rekordno kratkom roku, jer je nas uhvatio tokom početka kampanje prvomajski praznici koji su spojeni sa Uskrsom i ovako imali smo nedelju i po dana neke pauze uopšte u životu ljudi.
I mi smo, kada se to ne računa, jer tada i platni promet nije radio i pitanje je koliko su ljudi obraćali pažnju na to, mi smo za nedelju i po dana prikupili novac i zaista imali smo sjajne uplate, velike uplate od advokata, od kompanija, ali imali smo i dosta pojedinaca koji su učestvovali i to nekako uvek bude, pokaže se da je tako. Imamo nekoliko donatora koji daju malo više novca, imamo mnogo malih donatora koji daju po, ne znam, 500, 1000, 2000 dinara i onda se tako prikupi. I zaista smo srećni što smo bili deo te akcije, jer osim toga što dajemo počast Nišli, koji je istaknut, mislim, on je zaista mnogo voleo Niš i govorio lepo, pisao lepo o Nišu. Mi ćemo imati još jednu zgradu koja će imati oslikan mural i onda, ja kažem uvek, mi se divimo, ne znam, Berlinu ili Parizu ili Milanu ili uličnim nekim akcijama koje vidimo u inostranstvu, ali zapravo to i Niš može da bude. Niš može da bude i Berlin i Pariz i Milano, samo ukoliko se mi malo potrudimo da ga napravimo, da bude takav, jer Niš već ima svoju dušu. I Niš ima dosta takvih, da kažem, uličnih atrakcija, kao i drugi veći gradovi u Evropi, samo nekako mi Nišli je, možda to ne primećujemo, jer smo tu svakodnevno. Pretpostavljam da to drugi i turisti i ljudi iz drugih gradova primete. Evo za kraj samo, Jelena, jel se zna kada će početi oslikavanje murala? Čini mi se poznati niški umetnik Keško Kurtić da će raditi mural. Tako je. Kampanja zvanično traje još nekoliko dana na platformi Donacije.rs. Iako smo premašili ono što smo stavili kao novac koji nam je potreban, ali ukoliko neko želi, može i dalje da uplati novac. Čim se novac prikupi, dakle, sada bi trebalo tokom juna u dogovoru sa Eškom da se uradi mural. On je rekao da njemu za to treba nekoliko dana. Nažalost, potrebno je da se uradi i betonska ploča. Mislim, nažalost, to je možda i dobro. Betonska ploča i konstrukcija, zato što je tu fasadna cigla na zgradi i prosto ne bi izgledalo lepo da se tu oslika. I onda će ta betonska ploča, mislim, po potrebi, ukoliko se nekad bude radila fasada zgrade, moći da se skine i da se mural vrati. Tako da tokom juna ja negde očekujem da se taj mural vrlo brzo uradi i da onda imamo i zvanično svečano otvaranje. Hvala, Jelena, na izdvojenom vremenu, iscrpnom razgovoru i svim detaljima. Ako smo nešto propustile, to jest ako si nešto propustila, svi zainteresovani imaju i društvene mreže, lokalna fondacija Niš, neka nađu kontakt, neka vas pozovu, neka dođu i eto, sve mogu da saznaju na licu mesta. Tako je, slobodno, otvoreni smo. Hvala.